Ecco, vedi, non è qui pompi, ecco, vedo se verico con la ordine del marito. Aspetta. Srećan rad, gospodo. Nema gužva? Nema. Jel bilo malo? Ima goriva? Šefe? Ne znam ja za kome ti snimaš. Ima goriva? Pa snimam da pokažem da nema gužva, da ljudi ne jure, da ne prave zalihe. Jel tako? Nema potrebe. Tako je. Sva goriva ima? Svaka čast, bato. Hvala lepo. Super, jeste menjali cenu malo? Cena ne mrzi. Cena se ne menja. Dobar dan. Dobra informacija, nema gužve. Dobre, ja sam se nadao da... Jesi mislio da ima života? Mislio sam, iskreno. I baš mi treba gorivo i rekao sad ako je gužva da čekam da bi sipo gorivo, znači... Dođemo, vraćamo se u prošlost. Vraćamo se u normalno. Da, u prošlost, u prošlost. Bonove, na bonove. Da, da, a sad je ovako okej, okay. Lagano, fino. Jedna, druga, treća pumpa svuda isto. Sve okej, okay, ali? Sve okej. Okay. Dobro, ja ovde sipam neko stalno i... Odlično. Uvijek je bilo ovako po dva, tri auto, tako da... Da, stalno... cene? Cene za sad su dobre, ja a? Zato i da sipam sad pun rezervoar do 15. jer poslije će da skoče, sigurno. Pa rekao je predsednik da je zamrznuto. Pa do 15. do 14. bar. Premium 171 evra, 189 evra, dizel 179 evra, dizel 189, autogaz 94. Svaka čast, prijetno. Nema gužva? Nema, nema. Bravo. Jugo. Šefe, nema gužva, sve okej? Sve okej. Bravo. Važno da ima, pa oni. To je najvažnije.